Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo rješavati krivolinijski integral prve vrste. Potrebno je da nađemo integral od 1 kroz x dy minus 1 kroz y dx poluku AB, gdje je kriva AB zadata parametarski sa x jednako r kosinus t, y jednako r sinus t i t je između 0 i pi polovinu, uključujući 0 i pi pola. E sada, kada dobijemo zadatak ovakvog tipa, imamo dosta sreće jer je zadatak veoma lak da se uradi, naime već imamo parametrizaciju krive. Čim imamo ovako da je zadato parametarski r kosinus t i r sinus t, radit će se o formuli za krug zadatoj u polarnim koordinatama, međutim s obzirom da imamo ugao od 0 do pi pola, odnosno od 0 do 90 stepeni, zapravo je to četvrtina kruga. Imamo dosta sreće u ovom zadatku zato što nam je kriva zadata parametarski. U slučaju da nije bila zadata parametarski, jedan od načina kako biste mogli u zadatku da je dobijete bi bila slična ovoj x na kvadrat plus y na kvadrat jednako r na kvadrat. Dakle, dobili bismo neku jednačinu kruga i sad problem sa ovom jednačinom kruga je zato što mi ne možemo da recimo y da jednoznačno izrazimo preko x, moga napišem y na kvadrat jednako r na kvadrat minus x na kvadrat, ali već y je da kažemo plus minus koren iz r na kvadrat minus x na kvadrat, znači ne možemo jednoznačno da povežemo promenljive x i y i to nam stvara problem. I onda u tom slučaju kad ne može tako jednoznačno da se dobije jedna promenljiva preko druge, onda koristimo parametrizaciju. Kad imamo krug, obično imamo korišćenje polarnih koordinata. Dakle, kad imamo ovako krug zadat kao x na kvadrat plus y na kvadrat jednako r na kvadrat, vršimo parametrizaciju tako što x bude r kosinus t, y bude r sinus t. Ako imate umjesto r nekada da bude 1 na kvadrat, onda ovdje stavljate umjesto r1 i radite zadatak. Ajmo sada da se vratimo na izračunavanje našeg integrala. Ovdje imamo 1 kroz x. Mi već imamo parametarski čemu nam je jednako x. dy nemamo, ali imamo čemu nam je jednako y. Ajde da nađemo to dy, znači nađemo diferencijal, dy bi bilo jednako r izvod od sinus t je kosinus t. Imamo koliko nam je y, tako da možemo i da nađemo ovdje koliko je 1 kroz y da zamenimo, ali nemamo koliko je dx. Dx ćemo dobiti tako što diferenciramo ovo x, znači imat ćemo r izvod od kosinus t minus sinus t. dt sam zaboravio gore, treba i dole da se napiše. I sada je to dalje jednako, dakle umjesto da idemo po AB, imat ćemo integral po t, a t je u granicama od 0 do pi polovine od 1 kroz y, šta nam je 1 kroz x, šta nam je x, x menjamo sa r kosinus t, a šta nam je dy, dy menjamo sa r kosinus t dt minus, šta nam je y, y nam je r sinus t, a šta je dx, dx je minus r sinus t dt. Dakle, dosta lak integral se ovdje dobija. Da vidimo šta imamo ovdje kod prvog razlomka, skratimo r kosinus t i r kosinus t i bukvalno nam ostane samo dt. Onda ovdje, ajde podelit ću to na dva integrala, bit će minus integral od 0 do pi pola. Ovdje smo imali minus i minus, taj minus i minus će nam dati plus, tako da ovdje mogu da napišem plus. Skratim r sinus t i r sinus t i ostaće nam samo dt. Dakle, bukvalno dobijamo ovdje, ajde da kažemo, jedno dt i jedno dt. Možemo da ih saberemo i to je zapravo 2 dt. Tu dvojku sam mogao i da izbacim ovako da bude ispred integrala. I to je jednako 2 puta integral od dt je t u granicama od 0 do pi pola. I sad samo zamenimo granice, znači to će biti 2 puta. Prvo menjamo gornju granicu pi pola, minus menjamo donju granicu, to je 0. Znači to je jednako 2 puta pi pola. Skratimo dvojku i dvojku i dobijemo da je ovaj integral jednak pi.
To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.